Если ты дай, можно погонишь. Чтобы никогда не было. За два дана исто место. Ходи сам и почерай камину. То нису само бајови люди. То су предржавни джукци, ја будете дочети тамо стенки. Има да радите шта ја кажем. Неће ценогорци ни да стигну на ред. Ја ћу да вас јебем све. Ема да се зајебаваш. Нека та рука, мали. Кад одеш, нећеш да се вратиш. Ти ниси довољно алав. Da bih mogao da se oslonim na tebe. Sve će nas izrokaj. Ovo je moj kamion, moj posao, moj grad, moja zemlja. Sve moje, razumiješ? Poslednja epizoda serije Južni vetar. Nedelja u 20.15 na prvom.